Današnju konferenciju za novinare nosilac liste Pirot protiv nasilja Darko Božić započeo je pitanjem kako i pod kojim uslovima prodata, kako on kaže, ekskluzivna parcela u centru grada na Belom trgu. U pitanju je prodaja jednog placa u centru grada na Belom trgu preko puta banke Inteze neposredno uz dom vojske. Evo ja ću da vam pokažem sliku tog placa, evo ga. Dakle, to je ovo parče ovde, neposredno uz dom vojske, kod ovih stepenica na Belom trgu. To je 92 metara kvadratnih ekskluzivnog prostora u centru grada. Za 5183 evra ekskluzivna parcela u centru grada, prodata, potpisao direktor Tigra. I što je najinteresantnije, bez nikakve licitacije, bez ičeka, direktno pozivamo da vam prodamo za 5183 evra. Direktno vas. Što vas neko nije pozvao da vam ponudi plat za 5183 evra u strogom centru grada? Za vrednost jedne njive. Nego baš izvesnog gospodina Mladena iz sela Subodova. Božić je postavio pitanje i procenitelju zemljišta, članovima nadzornog odbora Tigra AD, odeljenju za urbanizam gradske uprave, čije su oni interese zastupali u ovom postupku i da li će na toj parceli biti izgrađen kafić posle izbora. Vi bi rekli sad, ovo je možda i slučajno. A da li je slučajno da je na sednici i na veću promenjeno da se na ovom placu dozvoljava gradnja P plus 1. Šta to znači P plus 1? Prizemlje plus prvi sprat. Dakle, dozvoljava se gradnja objekta P plus 1 na sednici. Ajde živi bili posle izbora da vidimo kakav će objekat ovde da nikne i ko će da bude vlasnik. Božić je kritikovao i rad, odnosno način na koji se finansiraju pojedina privatna preduzeća i udruženja građana, kako je on naglasio, narodnim parama. Zanimalo ga je kako pojedinci mogu da odlučuju o podeli sredstava i kontrolišu tokove tog novca. Miloš Colić je osnovao udruženje Osveženje, sada više nije zastupnik, ali su i dalje neki njegovi kontakti u APR-u ostali. Broj telefona i tako dalje. Bio je direktor ZIP centra, a sada je žena direktora turističke organizacije. Dejan Ćirić ima određenje, ovo je odred izviđača, Colić je zamenik gradonačelnika, Ćirić odbornik. Dakle, imaju uticaje na finansiranje udruženja, imaju udruženja koja primaju novac ili su u vezi sa udruženjima. Colić je predsednik tela koje je oformljeno da se bori protiv korupcije, a Dejan Ćirić je član tog tela. Dakle, nalaze se na sva tri mesta, tamo ko odlučuje gde idu pare, tamo gde se novac prima i tamo gde treba sve to da se kontroliše. Božić iznao podatke i o sredstvima koje su, kako je rekao, dobilo udruženje Osveženje, Budućnosti u našim rukama, odred izviđača Pirot, agencija Popstar. Zubić pruža pravne usluge sportskom centru, organizuje događaje Doma kulture, čak i organizuje tkanje ćilima za Hilandar. Ugovor se dodeljuje privrednom subjektu Marko Zubić, PR agencija za konsulting Popstar, vrednost 2,5 miliona dinara ili 21.551 €. Na kraju današnjeg obraćanja Božić je naglasio da će svi podaci i ugovori koje je izneo na današnjoj konferenciji za novinare odmah biti postavljeni na internetu kako bi bili dostupni što većem broju građana.